Ja, wiederum. Jel ovo naši gasi tamo? Oni su ovamo levo, jel? Ne, ne, oni su ispred kamiona. Tamo dole? Da, pravo je, na dva oklopna vozila dole stoje. Međutim, Zoran traži nešto drugo, Zoran hoće kući manje da se odmah i selo, razumiješ? Što da se jedemo? A put! Ja, ti malo nikad nije, nemoja. Da si.